Dobro je što su danas predstavnici Evropskog parlamenta došli da čuju jednu i drugu stranu i da vam kažem, počeli smo u 3 sata, sada je koliko? Oko 19, tako? I da moj zaključak, što bi rekli moji Pomoravci, džabe smo krečili. Ništa nismo čuli novo, nije bilo nekih argumenata gde je opozicija mogla da potvrdi ono što je sve vreme govorila da joj smeta. Skoro 90% stvari u parlamentu je prihvaćeno ono što je bila njihova primedba i vlada takođe prihvatila njihove primedbe. I ja mogu slobodno da napravim neki zaključak šta je tu najveći problem. Da vam parlamentarna opozicija ucenjuje parlamentarnu opoziciju da izađe iz parlamenta, jer jedino zajedno mogu da pređu cenzus. Blokada medija. Kakva blokada medija ako je ispoštovano skoro 85%, ono su oni tražili kao nepravilnosti u parlamentu, zašto ne dolaze u parlament? Zašto poslednjeg četvrtka svakog meseca ne dođu i pitaju vladu i ministre šta god žele? Očigledno da njima izbori ne odgovaraju. Kada bi sve prihvatili ono što oni traže danas, oni bi rekli treba nam još 9 meseci ili 10 da prođe, jer vide da ankete govore da svi zajedno da se udruže neće imati više od 10-11%. Ali ono što ne valja, mi šaljemo ružnu sliku u svet, kako u Srbiji krše se ljudska prava, blokada medija i tako dalje, a u stvari to nije tačno. A šta ćemo sa društvenim mrežama? Kome mi da se žalimo za društvene mreže, kad na društvenim mrežama imate toliko lažnih profila i da oni danas mogu da stave šta god žele, a to radi 90% opozicija, za one koji imaju određene funkcije u Srbiji. I ja sam realan čovek i kada neko nešto traži, mora da vidite šta su njegovi kontraargumenti. Oni kažu, evo, RTS, šta ćemo mi da radimo u izbornoj kampanji? Pa poslednjih 20 godina, kad se preda lista, izlazi se na izbore, sve partije predaju liste, ide izvlačenje, sve partije imaju iste termine i svako veče šaljete 2 minuta sa terena, ide direktno na drugi dnevnik RTS. I šta da promenimo tu? Kažu, ne mogu da političari govore ono što rade, da se zamrznu aktivnosti i da 2 meseca pre raspisivanja izbora i ne znam posle koliko ne može niko od ministara, predsjednik Srbije, nikog da primi, jer to je direktan problem za njih, kao krši se dogovor koji je potpisan i tako dalje. Ja sam rekao predstavnicima Evropskog parlamenta, izveštaj Evropske komisije ne sme da bude na osnovu izveštaja pojedinaca, nego izveštaj Evropske komisije. Evo danas ste vi čuli šta želi opozicija, šta govore ovi sa druge strane i napravite zaključak. Da li su oni u pravu ili mi? Jednostavno ne možete Srbiji da zaustavite put prema Evropskoj uniji, a da izveštaj Evropske komisije bude takav koji nije realan.